Ajmo da spavamo. Kako je, presvuci se i okupaj se toplom vodom ako ne misliš jutra da se prelaziš. Ništa, ništa. Ozbiljno ti kažem, što topli on se vodom istušira? Ja. Vas troje ste najbolji u ovoj kući, ja kažem. I ja se borit na vi, ostanete ja da idem. Ja nijesam zmaju, nego zlo. Ja ću za sve troje, vi jajte u finale, ja odo. Ja sam mislio pobio, danas sam došao zaključku. Vas troje, stvarno ste zaslužili da idete u finale. Mi ne mislimo da ti imaš loše. Evo, sad sam ja najbolji, idem u finale. Sad sam ja najbolji, danas troje smo najbolji, ja ti ne jema. Da ti ponavim ponavim ponavim. Ne možemo da se ponavim, ti glumimo prijatelja ako ti nisi. Ja neću te ložim kao i ostali da ti pričam glupost. To siguran budi. Svi ukućeni ti te lože. Ovi ostali... A veli mi da svi misle za tebe da si budala, ko što i ja mislim. A svi te lože. A misliš i ti da sam ja budala? Da, mislim da si budala, ali... I stvarno me držiš za budalu. Da, mislim da si budala. Da, držiš. Iskreno mislim da si budala. Ali mislim isto tako da imaš mnogo dobre duše i da si dobar čovjek. Ali si budala. Ili sam divljak. Nisam rekla da si divljak. Rekla sam da si budala. Jesam li manijak? Goreštak. Nisi manijak u smislu, nisi manijak u smislu da ideš da seksualno ugražaš, ali si manijak u smislu da voliš da ideš da se namećeš ženama i da ih pipkaš, a one te pritom odbijaju. A ti to ne shvataš. A da li je to dogovorom da pipkaju druge ljude, da bi ti ljudi pobijedili mene i onda ja vamo zmaje oglašam? Opet ti počinješ. Ne vredi s tom pričati, to s tom ko sa zidom da priča. Čovječ, mi tebi hoćemo da damo neki savjet. Ja ti pričam po prijatelji najbolje kako da postupiš. Juče sam ti rekla, ti opet po sebe nastavljaš. Pa ti sve jednog si muškarca divna osim mene, sam meni nisi. Nekome ko se zna. A ti nisi čitan čovjek. Ti veruješ ljudima koji... Pa kog ja muškarca divam, šta je bre? Slušaj zmaju. Nisi nikojega. Nijednog. A nijedan nije tebe. Tvoje pravo... Jeste. A to su moji prijatelji koji ja znam dugo. Dugo. I to je sve prijateljsko. Pa tebe sam videla prvi put ovdje u životu, ne znam ni ko si, šta si. Pa kad sam je vidjela prvi put u životu, jesam mi se predstavila. A bila sam u izolaciji. Nisam. Zašto? Bila sam u izolaciji. A kad si došla, što me nisi pozdravila? Zato što sam vidjela da onanišiš ispod jorgane, nisam htjela ti dam ruku jer ti je bila vjerojatno prljava od toga. Šta radi? Šta radi? Onanišaš. Pa a šta ako neko to laže? Ko laže? Pa vidjela sam svojim očima što radiš ispod jorgana. Vi znate što je onanisati? Ne znam, ja sam dijete za sela, ja ne znam. I u ostalo neće se ponavljati. Bili vi meni preveli to, ej, bili naniše, ajde ti mi u našem seljačkom, ko se govori na selu, ja nemam nek... Drkao si ispod jogana. Drkao si. E pa, falačka, nekeš. Jer ja samo jedan razred završio redovno i u drugi pošao i napustio školu što njima. Ja jedan razred. U to ti verujem. U to ne sumnjam. Ali ne smije ovdje da se govore ružne reči, zato ona kaže nanisati. Pa učite me, tu ste da uči jesi. A stani da ti kažem nešto. Ti veruješ ljudima koji ti se sprdaju s glavom, a oni koji ti misle dobro, ne veruješ, nego nas vređeš. Ja ti u lice kažem šta mislim o tebi, ti sam misliš da sam budala. Pravo. Misli slobodno da sam budala. A ti vjeruješ da ja imam jedan razred? Ja sam ti rekla svoje mišljenje. Pa jesta ću. Slušaj zmaju. Evo ti ruke, pa ti si dobar procenitelj. Slušaj zmaju. Moje ruke prljive se te prašine. Slušaj zmaju, ti kažem nešto. Lepo, okupaj se, ja sam ti rekla što meni smeta kod tebe. To sam ti iskreno rekla. Čekaj ti mala da čuje. Ajde da čujem mala nju. Neću da se foliram. Ja sam ti rekla što meni smeta kod tebe. Smeta mi da napadaš žene koje te odbiju, da skidaš gaće. I za to sam ti rekla. Da vičeš ujutru. I da ideš u WC otvorenih vrata. Te četiri stvari sam ti rekla da mi smetaju kod tebe. Pa ima snimak da li ja to radim. I neću da te lažem. Pa ne moram mi lažiti. Ako to te pričaš, ima snimak. Ima naravno snimak. I ko će potvrdi? Ja ništa bez osnove snimka neću da pričam da lažem. A imaš li ti kakvih grešaka ovdje? Ja ne kažem da sam ja sad savršena. Svi ljudi imaju mane.